Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Večeras ćemo govoriti o samopoznanju, o bogopoznanju, o samovolji, o nesigurnosti u sebe. Pošto je bilo mnogo vas, poštovani gledalci, koji ste se žalili da profesor Vladeta Jerotić je sada dosta retko u serijalu Agape, onda smo odlučili napravimo neku vrstu kompromisa da ova čitava epizoda bude posvećena samo profesoru, odnosno on će biti jedini sagovornik na ovu temu. Profesor Jerotiću, dobroveče. Dobroveče. Dragi gledalci, vi takođe imate i šansu da postavite pitanje profesoru Jerotiću ukoliko okrenete broj telefona 3612111. Doktore, evo, na samom početku, ajde da krenemo od toga što još nam nude drevna vremena od te čuvene mudrosti upoznaj samog sebe. Kako bi trebalo tumačiti te reči? Tako kako se kaže, upoznaj samog sebe, znači da ne poznajemo sebe. Ako to traje tako, maltene hiljadama godina, mora da i pre Sokrata to bilo upoznaj sebe, to baš tražim. Vavilonska, sumerska, mora da ima negde nešto. Znači da ljudi ne poznaju sebe i to je jedno od najvećih uobraženja, verovatno, ljudi, da poznaju sebe, koja dolazi iz slabosti ljudske, razume se. Kako sada ne poznajem sebe, a treba da svakog dana razgovaram s ljudima, da im nešto kažem, da nešto od njih čujem, kako to može biti. Tako da je to neki čak i mali paradoks, jeli, ne poznajem sebe, a prikazujem se ljudima. Ali je tako baš, ne poznajem sebe, znali su još od Platonovog vremena, verovatno i pre, da je čovek vrlo složeno biće i da ima taj nesvesni deo, čuveni, jeli, koje je Sigmund Freud i dokazao, ali to je bila aksioma i bez dokaza za velike mislioce i filozofske i religiozne mislioce. Poslije kod Leibnica ima ta ista ideja nesvesno, kod Eduarda Hartmana isto tako, on je vada 1905. umro, malo ga znaju, znaju onog drugog Nikolaja Hartmana, ali Eduard Hartman isto bio vrlo zanimljiv, baš zbog tog nesvesnog. I onda Sigmund Freud, psihoanaliza, i tek se onda videlo koliko se ne poznaje. I to tako traje, eto, do danas, jel da? A onda, zašto govorimo stalno individuacija, pa onda i ili oboženje, jer to traje celog života. E, to je sad važno reći, da čovjek upoznaje sebe celog života i da s tim ne treba da se zbog toga osjeća loše. I da kaže kako celog života, pa valjda sam se upoznao. Nisi se nikad upoznao, eto ti san kao primer da se nisi upoznao, ako pratiš svoje snove, vidjet ćeš, iznenađenje će biti na pretek. Koje su to glavne prepreke u tom procesu samospoznaja? Pa verovatno prepoznavanje sebe lošeg. Opet ono staro, čovjek je prirodno i duhovno biće, Božije je i ljudsko ili prirodno, duhovno, prirodno, e pa taj deo, Božji deo također slabo upoznajemo, ali i prirodni deo ne upoznajemo jer se priroda sastoji od protivrečnosti. Tu su nagoni pre svega, razume se. E, prepoznati svoje nagone, pa onda još i njima vladati, a ipak ih ne potiskivati, nego tu energiju nagona, razume se, seksualni, agresivni nagon, nagon samoodržanja. To su sve silne energije u nama. Kažem silne jer čovjek je
kosmičko biće, Božje pa kosmičko, kosmička energija u njemu prisutna, da može da čini čuda. To je Hristos i rekao, apostolima činit će ti veća čuda. Može, ali ne ovo toliko preko tehnike, jel da? I to je na neki način neobično što se sve danas kroz tehniku otkriva, a nije to bitno i to nam je važno zbog praktičnog života, ali mi valjda još važnije kako ćemo sačuvati planetu, sami sebe i po mogućnosti porodicu, jer da je jako, patrijarhat je jako zdrman, a onda to ne može bez upoznavanja sebe, a te prepreke bi bili, eto, taj uslovno rečeno ređavde u nama, zlo u nama, ajde onako slikovito, čovjek ima Boga i đavola u sebi, pa eto Dostojevski sjajan primjer, i ne samo on, stvaraoci to bolje pokazuju, zato i volimo da čitamo dela velikih stvaralaca, jer prepoznajemo sebe. Pred Platon, Hieronimusa, Boša, svi staju zadivljeni, a tamo ima svačega. Strašni sud, pa isterivanje Adama, i to je genijalan slikar bio, naravno. Upravo zato što ja bio religiozan, upravo zato što je nosio u sebi to bogatstvo dobra i zla. Postoji neko uvreženo mišljenje, kao ta negativna strana ljudske ličnosti, jeste da je čovek biće koje voli samog sebe. Međutim, vi u vašim knjigama tvrdite upravo suprotno, odnosno pozivate se na autoritete i savremene dubinske psihologije koji kažu da čovek svojim delima upravo pokazuje da on ne voli sebe. Kako to? To je sad pitanje da li je to posljedica novog veka ili tehnike ili svega ovoga što se dešava, ili je to uvek tako bilo. Da čovjek nije znao sebe dovoljno ni ranije, ali gledajte, ipak je tu bila neka vertikala krsta koja ima na vrhu te vertikale Boga. Božanstvo, ajde, azijske religije božanstvo, monoteističke religije Boga, ipak je to bilo nešto, neki stožer je tu bio. Pa onda veruješ u Boga, treba i da ga voliš, tako se i kaže, voli Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom snagom svojom, svom mišlju svojom, kaže i Stari i Novi Zavet to kaže. E pa kad je počela da opada vera, a počela je već negde početkom novog veka, lagano, Dekartovo, ono, mislim, dakle, postojim, mada Dekart je bio religiozan, mislim, dakle, postojim, ko je ono drugi onda rekao, Berđajev, patim, dakle, postojim. To vladika Atanasije Jeftić u jednom divnom njegovom propovedi pre mnogo godine upravo pomenuo, i sad sam se toga setio. Kad je počela da opada ta vera, onda je počela da sumnja u čoveku raste i prema samom sebi. Jer koga da volim? Ono koji me stvorio. A kome stvorio Bog? Ako me nije stvorio Bog, onda treba da volim čovekolikog majmuna, to onako izgleda malo. Koga treba da volim u sebi ako ne Boga? Prema kome težim, jel da? Koga treba da volim? Evolucija kaže da je od niži živi bića lagano selekcijom, borbom za opstanak stiglo do čoveka. I onda naravno čovjek koliki majmuni, pa eto, to će malte ne onda. I čovjek je krajnji produkat raznih pokušaja, raznih čovjek kolikih majmuna, pošto ima vrlo mnogo vrsta majmuna. Sad sam bio opet u jednom evropskom zoološkom vrtu, čuda od različitih majmuna, od onih marmozeta malih, zanimljivih, potpuno čovečije lice ima marmozet. I naravno, na svoj način su pametni svi, ali ne na isti način. Šimpanzo najpametniji, oranguta najviše voli svoje mlade. Jako volim taj životinski svet, nekako me oplemenjuje kad to sve gledam, valjda i s ljudima sve teže ide. Dakle, kad je opala vera u Boga, onda čovjek je počeo da sumnja u sebe. Onda šta treba da voli u sebe, vraćam se na to. I dolazi je genijalni Nietzsche koji kaže Bog je mrtav. Onda su odmah rekli, pa onda i čovjek mrtav. Pa niti je Bog mrtav, niti je čovjek mrtav. Naravno, genijalan je Nietzsche zato što je rekao Bog je mrtav onako kako je prikazivan. Nećemo sad crkve da napadamo hrišćanske, kažem, u množini tri veroispovesti jedne hrišćanske religije.
Bilo je tu svačega, pretnji pre svega, naravno, paklom i neprestana krivica. Pričali smo to više puta, ali to nije loše ponoviti. Danas niko neće da bude kriv. Već na Balkanu, razume se, posle Turaka, Srbi nikad nisu krivi, ali u Evropi sve više ima u evropskim zemljama. Učini neko zlo delo, treba da odgovara, jer kriv nije. Ne ovoliko kao kod nas, da niko nije kriv ni za šta, da, ali tamo to počinje tako. To su mi rekli Evropljani, da počinje polako da opada to osjećanje krivice. Verovatno jednim delom kao posljedica onoga što se vekovima zbivalo, kriv, čovek kriv neprekidno, i ako se ne pokaje pakao, naravno kajanje je bitna stvar za hrišćanstvo i ne samo za hrišćanstvo, ali uglavnom za hrišćanske narode. Pa eto vam, to je ono, čovjek onda prestaje da voli sebe. Ako ne voli sebe, jer šta treba da voli u sebe, po treći put to kažem, šta treba da voli u sebi da bi se voleo, nije nagon samoodržanja dovoljan. To neko može reći, pa prirodan čovjek voli sebe jer želi da živi. Jeste, nagon samoodržanja. Nije dovoljno. Nije dovoljno. Gde je stvaralaštvo? Da li je čovjek samo prirodno biće pa živi u borbi za opstanak, pa jači pobeđuje slabije? Ne. To nam je istorija čovjeka pokazala. Dakle, ako nema šta da se voli, onda se okreće ta ljubav prema sebi, ne kažem na mržnju prema sebi, ali polako to ide tako. Danas, naročito, dakle, kraj 20. veka, početak 21. o zapadnoevropskoj civilizaciji uvek govorimo. Ne smijem ništa da ulazim, ne znam dovoljno. Islam, Indija, Kina, nije to isto. I to je ipak jedna tajna za budućnost, a dosta značajna tajna. Šta će da nam donese Azija? Ne može nikako se poceni sve ono što je Azija hiljadama godina donosila. Šta onda evropski čovek i zapadnoevropska civilizacija kao da se okreće protiv sebe. Tako da čovjek je konstruktivno, destruktivno biće, opet ono isto, imate kod Eriha Froma, ovo je treba čitati iznova, ide se prema konstrukciji i destrukciji već od početka, od detinjstva, pa ako ne gradiš u sebi nešto konstruktivno, pod čim se podrazumeva i lepo i dobro i stvaralačko, jer je čovjek stvaralačko biće, opet Berđajev, onda se okreće na destrukciju. Pa jel ovo nije ipak neki vrlo opasan težnja ka destrukciji planete, počeš odatle, pa samo destrukcija, pa šta nam kaže psihosomatska medicina? Pa psihosomatska medicina s pravom kaže, to sam znao, zaista se ne hvalim kao mlad psihijatar, iako još nije bila toliko razvijena, ali Franz Aleksander je proizašao iz psihoanalize. Sve su bolesti u krajnjoj liniji posljedica nekih nerazrešenih konflikata. Ne kažem da ih možemo tako lako razrešiti, ali opet upoznaj sebe. Opet prepoznaj te konflikte. E, i nećemo ni to. Jesu konflikti tu, ali neću da ih prepoznam. Ako ih prepoznam, onda kažem ne mogu da ih rešim. E, to je to. I na Balkanu to isto tako jako vole. Poznamo konflikte koji su. Kako da ih razrešimo? Ne možemo. Ali pustimo sad zajednicu i narode. Idemo na pojedince. Znate da smo to najviše u toku života govorili. A dobro, kao pojedinci, vi navodite da je upravo veliki porast i alkoholizma i narkomanije, brza vožnja. Dakle, šta je ono krajnje po vama razlog te prenaglašene sada autodestruktivnosti? Gubitak sebe ljublja. A nema sebe ljublja bez čovjeka ljublja, odnosno Boga ljublja. E, ajde to da objasnimo sada malo teološki. Kako to nema ni sebe ljublja, ni čovjeku ljublja bez Boga ljublja, a niti ni Boga poznanja, niti sebe poznanja bez Boga poznanja? Pa, opet vertikala i horizontala krsta. Ako nema Boga, koga da volim? Šta da volim u sebi, šta da volim u drugome? Volim nešto što je lepo, dobro, što me podstiče na neku svoju sopstvenu individuaciju. Ako toga nema, šta da volim u sebi? Čovek ne voli sebe i onda ne voli ni drugoga, ne voli ni bližnjega. Tako da moramo obrnuti to sve. Da bismo
mogli da volimo sebe i drugog čoveka, treba poći od Boga koji nas je stvorio. Bogoljublje, čovjekoljublje, sebeljublje. Sebičan čovek ne voli sebe. To je taj najveći paradoks. A sebičnost caruje. Sad bilo je uvek egoizma, razume se, egocentrizma. Da li je 20. vek i 21. doneo vrhunac nečega, nije isključeno. Jako su svi sebični. I velike države, bogate, siromašne. Ajde, siromašni što su sebični. Ona švajcarska poslovica i za bogatog jedan đavo i za siromašnog dva. Tako da nije baš sjajno biti siromašan. Bogatstvo je na drugi način, iskušenje veliko. Ali kako drugčije nego da se ta sebičnost, kako se drugčije se razume? Sebičan čovek za većinu ljudi kaže pa taj voli sebe. Ama sebičan čovek ne voli sebe i ide protiv sebe. I to su sad opet psihosomatske bolesti. To su opet samokažnjavanja. Našao sam kod vladike Nikolaja Velimirovića, znate šta kaže na jednom mestu? Čovek razrešava svoje grehe, ko nije grešan, ajde i to još da vidimo, ne dopada se ljudima danas ni to da čuju, ni na zapadu. Nema ni u teološkim časopisima, protestantskim, katoličkim, malo o grehu, pa onda ni o kajanju. Razrešava svoje grehe kajanjem i, ne kaže ili, samokažnjavanjem. Našao to mesto ja. To je govorio davno pre Drugog svetskog rata, kad se jedva pojavljivala psihosomatska medicina u Americi. Ko je znao za to? Samokažnjavanje. Tu počinje cijela priča. Da, vi baš u jednom članku u knjizi Samo dela ljubavi ostaju, pričate da nas Bog poziva na pokajanje, a da je samokažnjavanje ljudski vid pokušaja rešavanja te neke krivice koja postoje. Upravo tako, ali onda opet krivica, opet greh. Ako je kriv, a što bi kriv bio? E pa to sam teo da vas pitam. Prema kome je današnji čovjek kriv? Šta je on zgrešio? Pa svaki čovjek pravi neke greške valjda u svom životu zato što nosi Boga i đavola ili što nosi dobro i zlo i što je ambivalentan. E pa to već dete u majčinoj utrobi ambivalentno jer ima nešto svoje, to smo pričali, i majka koja mu to daje. On ima nešto svoje. Što se opire majci u utrobi, majčinoj, prenatalno doba, nosi klicu ja, to je to. S ovi s reinkarnacijama nosi mnogo života u sebi. Ali evo savremena psihologija koja nije Bog zna kako spiritualna. Dete kad se rodi, ali već pre toga nosi klicu ja u sebi, klicu. Pa to razvijaš ili ne razvijaš. E sad su na putu čak i psihoanalitičari, a već i Melania Klein kao psihoanalitičar odličan kaže nosimo klicu i nad ja, pa onda klicu sa savesti nosimo. Pa šta je savest, a šta je krivica? To nije isto, ali blizu. Nad ja i savest, pa eto vam. Ako grešimo, to vam je odgovor. Ako grešimo, ako ne greši, šta sa greškama? Prvo prepoznati grešku. Opet ono, prepoznajem, upoznaj sebe, da li prepoznajemo svoju, ne vole greh da kažu, ajde da kažemo greška ili mana. Ali to već od ranog detinjstva počinje sve. Roditelji donose i svoju ambivalenciju unose. Sad unose ambivalenciju već da li će imati dete ili neće. Ali tako, već tu počinje ambivalencija. Pa majka onda u toku, kad je zatrudnela da li da iznese ili ne, spontanih pobačaja, profesor Vojin Šulović koji je skoro umro, poginuo, 17% žena ima spontani pobačaj. Nije ulazio psihijatrijski zašto? Neorganski. Ima i organskog nečega, ali neorganski. Psihički faktor. Spontani, nije namerni pobačaj. 17% nije malo. Da, dali ste mi sada lep šlagvort za jednu drugu podtemu, pošto smo najavili da ćemo govoriti i o moje volji, tvoje volji, njegovoj volji, o samovolji. Pa vi upravo navodite da se taj odnos, moja, tvoja volja, bazira na tim počecima. To što vi ste rekli u intrauterinom periodu već počinja ta relacija moja volja, tvoja volja. I da praktično je tu onda determinisan do četvrte godine, na primjer, kako kaže savremena psihologija, determinisan životni put tog nekog budućeg čoveka koji već tu kao to malo dete ima psihologiju ličnosti. Pa malo tome da kažem.
Pazite, čovjek ima to trojstvo, osjećanje, mišljenje, volja, je li? Sad Jung ima te četiri funkcije, znači jedna je intuicija, ali ovo je bitno, to trojstvo. Svaki čovjek nosi u sebi mogućnost da misli, osjeća, to je već kako normalno, i volja. Za Slovene su uvijek govorili da imaju nekako slabu volju. To treba razvijati od ranog detinjstva, jedno, drugo, treće, jer postoji prirodna težnja ka jedinstvu ili ka harmoniji toga. To ne bude tako. Prvo, postoji tvoja volja. To je volja patrijarhalnog oca. 2000 godina. Srbi su nametljiv narod. Ekstravertovani ljudi su nametljivi i kada ne znaju da su nametljivi. I očevi, majke, ali uglavnom očevi, su bili nametljivi sinovima, naročito, naravno. Tako da već počinje, ne možeš razviti svoju volju. I sad, poslušno dete, bolje reći pokorno dete, se dopadalo roditeljima. Ono sluša, voli da kažu posluša. Nije isto, 100 puta pričamo, pokornost iz straha, a poslušnost iz ljubavi. To su bitne razlike. Ne, dete pokorno, roditeljima se to dopada, fino, nema šta s njima mnogo, sluša dete. Tu već počinje nametanje tvoje volje, majke, oca, pa onda neće se nikad razviti moja volja. I sad, jedan tip, znaš što na Balkanu, drugi tip, tvrdoglavo dete. Tvrdoglavo dete, mnogo zanimljivije tvrdoglavo dete, ali tvrdoglavo, pa to izaziva, šta ste li kažete? Buntovnik, kažem. To je, da bome, to je budući buntovnik, tako da Srbi ili imaju buntovnike ili rajinski mentalitet koji jesu Turci doneli, tačno, ali u lošem vaspitanju, sad kako je Nemanjićko vaspitanje bilo, ne znam dovoljno, da li je bio patrijarhat, naravno, otac je bio sigurno značajan i onda, ali da li baš tako nametao sebe, Turci su nas nametali nam stalno i stvorili nešto što ja mislim da u Nemanjićkom dobu nije bilo. To se zove rajinski mentalitet, Dvorniković, Cvijić, svega toga ima, to je tačno. Znači, ili smo buntovnici, ili smo mlaki, pasivni, primamo to što nam se kaže, daje, dakle, rajinski mentalitet. To je posljedica tvoje volje. Vi znate, patrijarhat je nosio toliko pozitivnog 2000 godina, hrišćanski, ali ja nemam skoro nikakve nostalgije za patrijarhatom. Naravno, prelazno vreme ima da traje 100 godina, bez mnogo preterivanja ako bude trajala planeta. Ne, to će užasno sporo ići. Ako je hiljadama godina trajao patrijarhat, a u hrišćanstvu 2000 godina, ali ranije Kina, Indija, pa i danas, pa Islam, pa to je dobrim delom patrijarhat. U patrijarhatu treba isto taj ostatak patrijarhata u Aziji i u Islamu, da li je u porodicama, ne znam dovoljno, da li je u porodicama indijskim, u Islamu, kažu da u Indiji nema toliko nametanja roditeljsko kao u hrišćanstvu, nažalost to govorimo, judeo-hrišćanstvu. Dobro, i Islam je monoteistička religija, ne znam kako je sa vaspitanjem u Islamu dovoljno, iako smo ovdje imali taj Islam, ali nisam to proučavao. Ako to, dakle, tu počinje već tvrdoglavo dete, nije lako, Boga mi, za vaspitanje, to je tačno. I tu roditelji ne znaju šta će, lepim, ružnim, batine, pedagogija, traže psihologa, pomoć, dečijeg, ne znaju šta će. Tvrdoglavo dete ima izgleda ili da bude samostalno, da dođe do moje volje, a moraš doći do moje volje, pa onda dolazi tvoja volja, pa onda pozitivan sukob moje i tvoje volje. E, to je onda jedno sazrevanje moje, tvoje, pubertet, na primjer, adolescencija, pa bune se mladi ljudi protiv roditelja. Pa nek se bune, roditelji to moraju da shvate, pa jer su bili prethodno možda pretarano u detinjstvu sa njihovom voljom, kažemo u množini, majka i otac. Da bi se došlo do Božje volje, i sad smo na Oče našu, naravno, 2000 godina ponavljamo Oče naš.
i protestanti i katolici, evo bar nešto da imamo zajedničko, svi ponavljaju iste reči Oče naša koje smo dobili od Boga čoveka Isusa Hrista. Kratko, jasno, sažeto, koja Božja volja? Neka bude tvoja volja Bože, sačuvaj. Tu treba mnogo raditi na sebi. To je individuacija, još više oboženje. Pa i svetitelji, pa ni oni nisu bili tek tako to pasivni, pa to primili odmah Božju volju. Znači, prvo moja volja mora biti. Pa ta moja volja mora da se shvati da će biti neminovno u sukobu sa drugima. Pa počinje odricanje. Odricanje, veliko čuveno odricanje, to nam je najteže od svega. To je Aleksandar Solženjicin uvek značajan. Nije bio u Americi živeo, a i u Rusiji živeo. On je tamo video to, već je tamo govorio, ako hoćemo da spasemo planetu, ne samo ni u Americi, ni u Rusiji, jedno drugo svi, odricanje, neprekidno odricanje. E sad, naravno, Srbima kad kažeš odricanje, čekaj, još treba da se odreknem, odricao sam se stotinama godina i sad, dokle treba odricanje? Ali nije to odricanje od materijalnog, nego odricanje od sebe sebičnog, od sebe zlog, od sebe svađalačkog, od sebe punog sebe. E, ono je, kaže naš svet. Pun je sebe. Pun je sebe. Vidite kako to smeta našem svetu. Kaže, ali je uobražen. To je bilo uvek tako, pun sebe. A ne gleda ni sebe dovoljno, pa i on to bude vrlo često. Pun sebe, a smeta mu. A i to ipak osjeća da mu nešto smeta. Pa dobro, kako pronaći u sebi taj motiv? Da se odreknemo naše volje i da čitavo naše biće stavimo u afirmaciju druge ličnosti, drugog. To može samo da tako, bude pa ne možete drugačije. Individuacija od individue ka ličnosti. Jeste pomenuli ličnost. Svaki čovjek se rađa kao individu, a ne postaje ličnost, neka doživotno. Individuacija je upravo to, upoznavanje sebe. Pa tada sam na putu da steknem svoju volju, e pa, individualnost ka ličnosti. Ali ličnost, uvek veliko L, jer je Bog ličnost, kad je rekao ja sam onaj koji jesam na Sinaju, jel da, preko Mojsija, nikad niko to nije rekao, to smo ponavljali više puta, ja sam onaj koji jesam. Malo dete sa 3 godine, imate to kod Weiningera, navodi Žana Paula, da dete, ne svako, ali neko tako fino, zdravo, inteligentno dete samo od sebe kaže ja sam ja. Ne čuje od roditelja to, iz sebe govori ja sam ja. To je Božje, biće u njemu, ne zna to, kaže ja sam ja. Znači moraš kroz individuaciju razviti sebe, bude čovjek i sebičan. I kao dete, pa deca su sebična. Tamo gde je više dece, evo to opet nesreća, ja nemam dece još i to naravno, ali nesreća zapadnoevropske civilizacije, opada natalitet. Aleksandre, dragi, to uopšte ti problemi o kojima pričam. Pa vaspitni problemi, pa pedagogija. Pa gde je to bilo sa 5, 6? Šta će Šiptarima pedagogija, ako to bude trajalo, neće trajati ni kod njih to. Gde je to bilo, a bilo hrišćanstvo? Hrišćansko vaspitanje. Šta je hrišćansko vaspitanje? Kad je 5, 6 dece, sve drugo, cela dinamika druga. A roditelji dugo živeli, mi baba živela 86 godina, 13 dece rodila, a 7 ostalo živih. Pa i to nije bilo. Umre sa 1-2, naravno da nije bezosjećajna, rodi se drugo. Gotovo, gotovo. E, to je taj deo patrijarhata, nema više. Doktor Jerotiću, govorili ste o tome, o 3 osnovne psihičke funkcije, osjećanje, mišljenje i volja. Dobro je, sad ne vraćate na to. Jeste. Govorili ste da treba težiti harmoniji tih naših funkcija. Međutim, najčešće se dešava da čovek ne uskladi to i da jednu od tih prenaglašava. I to ste baš u knjizi navodili. Ja bih vas molio kratko, ako možete, kako izgleda, na primjer, kada je prenaglašeno mišljenje, osjećanje ili volja? Dobro, pa tačno. Postoji prirodna težnja ka harmoniji. I opet, jadni roditelji i to vaspitanje, da sve to tako razvija polako. Preterano mišljenje je takozvani intelektualac, abstraktan, neživotan, suv, često suv. Hladan. Hladan, a to mu je kompenzacija za ko zna koje slabosti sve u njemu. I sad je pun sebe,
a ne prazan, pa pun sebe. E, to je sad, ona ima prazni koji su puni sebe, samo, a to primećuje i neškolovan čovjek da je on prazan, a izgleda kao da hoće sebe da prikaže. Ne, intelektualci, filozofi neki, pa Kant nije baš bio ništa mnogo osjećaja, nije se ni ženio, bio najveći filozof Evrope i vidite, mi dižemo prvi srpski ustanak, a on umro 1804. godine, kako je nesreća to za Balkan. Tek se budimo nepismeni, svi redom nepismeni, a umire najveći filozof 20. veka Evrope, Immanuel Kant. Mišljenje vrlo opasno kad se jednostrano razvija. Osjećanje isto tako nimalo nije bezopasno. Srbi svi osjećajni, Sloveni osjećajni, a ono osjećanje su iracionalna, a iracionalno je pozitivno i negativno. Opasno, iracionalno i stvaralačko iracionalno, kako da ne, svi stvaralci, ljubav konačno. Pa i ljubav ne može se objasni, hvala Bogu što ne može se objasni. Nešto iracionalno iz tebe izlazi, ali ipak je tu ljubav. Ali opet u ljubavi, tek u ljubavi odricanje. Tek u ljubavi, tek u braku, šta je sve potrebno međusobno, međusobno. Ne jedan da se odriča, to najčešće biva. Znači, osjećanja također opasna kad su jednostrano razvijena, a gde je volja? A tek kad razviješ mišljenje i osjećanje relativno harmonično, onda stvaraš i volju neku. Pa onda kažeš nešto što ima smisla. A to je i kad kažeš ili drugome kažeš da treba tako, treba i ti da uradiš to isto, razvija se polako volja. Germani puni volje. To je isto to poređenje. Da li je to uopšte aktualno danas, ne znam. Sloveni uvek bili tako malo nekako razliveni, puni osjećanja, mašte, mašta slovenska. Ali bez akcije. Puno ideje, ali puno nikako ideje, da realizuju. Puno ideje, bez, da, to imamo i kod nas, naravno. Eto, kad smo tu kod Slovena i Rusa, sad sam opet skoro pre nekoliko meseci čitao Jesenjina. U mladosti svaki ima neke svoje pesnike. Ne svaki, nego oni koji voli pesnike i pesme. Voleo sam uvek Petkovića Disa, naravno to je bilo Milana Rakića i Lazu Kostića. To su bili moji pesnici. Manje Dučić. Dučić i sam individuirao nekako, pa prema religiji je išao tek pred kraj života. Svetlana Velmar Janković je skupila vrlo lepo te njegove religiozne pesme. I imamo to sve, ali ova troje, iako Rakić nije bio bog zna kako religiozan, pisao sam knjigu Milan Rakić i religija, ali sam neke pesme ipak izdvojio. Od stranih pesnika je Jesenjin. Znate šta kaže Jesenjin? Sve što živi, neki ožiljak ima, belegu detinstva, ne zaraso čir. Cela psihologija savremena, spiritualna, nespiritualna, to će potvrditi. Iz njega izletelo sve što živi neki ožiljak ima. Belega detinstva, opet ono do četvrte godine, ne zaraso čir. Šta rade psihoterapeuti i duhovnici sa ljudima koji dolaze sa 30 godina, 40, 50, pa to sve ne zaraso čir, jer nema ni kajanja, samo kažnjavanje, vidite to, ne znam treće. Kako da izađemo na kraj sa sobom ako nema kajanja, koji je isto komplikovan proces, naravno, kajanje, pokajanje, raskajanje, ni to nije isto, ali samo kažnjavanje je vrlo opasno. To vraćam se na to, zapadna evropska civilizacija ima sada nešto vrlo opasno, samo destruktivno. Da. Dali ste mi šlagvort i za sljedeću temu oko te ranjivosti naše, ali hteo bih da zaokružim ovu temu jednim pitanjem, u stvari podsjećanjem, na jedan naš intervju iz 97. godine, čini mi se, gde smo isto vodili razgovor i vi ste u jednom trenutku, to po prvi put sam tada čuo, kada govorimo o volji, govorili da je čovek samovoljan, današnji čovek je samovoljan i da zbog toga strada. Ali ste onda rekli da ako se nađe balans između samovolje i inferiornosti naše, znači tog osjećaja slabosti, da je to zdravlje. E kako naći taj balans? Je li dalje mislite tako? Samovoljan ili svojevoljan. Vidite, nije baš sasvim isto. Čovjek treba da bude svojevoljan, ali ne samovoljan. To nije isto. Samovoljan, to onda ostaje ona tvrdoglavost cijelog života koja se ne koriguje. Jer je u detinstvu bila gušena.
rodi se tvrdoglavo dete, rodi se s nekim ja svojim prkosom, ne mora biti sve samo posljedica rđavog vaspitanja, ali roditelji moraju da vide to. Kod nekog deteta koji su više mekano, pasivno, jačaj mu volju, jačaj mu samosvest. Ovo me malo smanji to, ali vrlo postepeno. Inače će ostati celog života tvrdoglav i buntovan, to smo već rekli. Čovjek je slabo biće, znači inferiorno biće, Alfred Adler, to uvijek govorim, ne znam kako je podcjenjivan, nije dovoljno naglašavan. To je isto značajno kao Freud, ako nije čak i značajniji. Jer težnja ka moći kod čovjeka, težnja ka vlasti, cela politika, pa to traje neprekidno. Dete već ima potrebu da gospodari roditeljima u ranom detinjstvu, ako mu to dopustiš. Poslije će biti to normalno njemu, onda će biti vlasti, kad bude kasnije bilo gde. Šef bolnice, šef fabrike, politika već naravno. S vlasti neće ide tako lako nijedan kad dođe na vlast. I ljubav prema vlasti, to je ipak najjača stvar. Težnja ka moći najjača. Težnja ka moći najjača, ali vidite u toj težnji ka moći, to je kod Frankla ima i ne samo kod njega, ima težnje ka znanju i saznanju, ima kod čoveka prirodna težnja, nasuprot ove opasne težnje ka moći koja je urođena bogami, počinje iz agresivnog nagona. A težnja ka moći je posljedica inferiornosti. A inferiornost ružno zvuči, ali Adler kaže svako dete slabo. Svako dete slabo. I ono ima potrebu za zaštitom i sigurnošću. Za sigurnošću, ko će mu to dati? Daju mu roditelji. A roditelji nisu ni sami sigurni. Roditelji da mu ubiti, ne znam kako sigurni. Ali daj bar da se uklopi muž i žena nekako zajedno, pa da ta relativna sigurnost, jer su sigurni kad su zajedno, muž i žena zajedno su sigurni nego kad je samo jedan. I to samo jedan u braku, znači ostaju u braku, a opet jedan dominira nad onim drugim, pa to je bilo sa ženom, koja joj prirodno bilo ženi da bude inferiorna, pasivna i slaba, neće to više, naravno, što bi bila, Bog je stvorio, jest iz Adama izvuklo, a Eva, ali to je patrijarhat, to je početak patrijarhata, da je Eva izašla iz Adamovog rebra, jest hrišćanstvo to početak, ali nije to početak, najvjerovatnije bilo matrijarhata, kad je žena bila dominantna, i kad je rađala voda, zemlja, žena, osnovno je. I sad naravno polako se to i vraća, da će biti novi matrijarhat u 21. veku, nije isključeno, ali ne znamo kakav će biti. Čovjek je slabo biće i od te slabosti čovjekove proizlazi sve ovo. Potreba za vlašću, potreba za moći, pravi se važan, nikad kraja, jer nikad nisam siguran dovoljno, od te slabosti. I sad roditelji, tu slabost ne sme se precenjivati ni podcenjivati. Čovjek je smrtno biće, čovjek je slabo biće. Koji put smo rekli apostola Pavla, najveći paradoks u evanđelju, odnosno u poslanicama, kad sam slab, onda sam jak. To sam baš htio da vas pitam sljedeće pitanje. Kako da protumačimo to? Zaista je... Apostol Pavle je džin od hrišćanina, Jelija bio prethodno duboko verujući jevrejin. Tako da to nije konverzija od ateizma u veru, nego je pre toga bio duboko verujući jevrejin, pa shvatio je da je čovjek slabo biće i da ne može sam bez Boga. Da ne može sam bez Boga. Nema Bog potrebe da ima pred sobom slabo biće. Ne. Bog hoće saradnike, jer govori to nekoliko puta, Bog hoće saradnike, to je stvaralaštvo. I to je Berđajevi, svi koji su pisali dobro kao religiozni ljudi o stvaralaštvu. Jer onda i ono sa prijateljem u Jovanovom evanđelju, ne zovem vas više slugama nego prijateljima. Prijatelj, to nije isto što i sluga. Imamo slugu, najamnika i prijatelja. Prijatelj, Božji prijatelj, to je saradnik Božji. Osmi dan stvaranja. Pazite, to je vrlo rano. Pre svetog Grigorija Palame, pre Berđajeva, rano je već bilo osmi dan stvaranja. Znate kad je bilo? Nevjerovatno. U prvom veku Varnava, malo poznat, jevrejin koji je postao hrišćanin, u prvom veku već je, ima pismo, govorio osmi dan stvaranja.
Bog čeka od čoveka osmi dan stvaranja. Ne da uništi planetu jer pronalazi atomsku bombu. Atomska energija je Božija energija, prirodna energija. Šta ćeš s njom da uradiš? Vidite, sad sam skoro negde čitao da je otkriće atomske energije ipak bilo korisno. To jest, može biti korisno jer se može zameniti i nafta i sve atomskom energijom. To je bila vizija. Mesto toga ima bomba. Ali uvek paralelno. Koristi se i atomska energija i danas. Znači, ta Božja energija u kamenu energija, u uranu energija, pa nema mrtvih predmeta, ne postoje mrtvi predmeti. Nema mrtvo ništa. Pod belim Bogom nema ništa mrtvo. Sve je oživljeno i sve ima svoju dušu, sve ima svoju dušu, biljka, mineral, kristalizacija minerala. Ste vi imali neki lep primer, kažete i sad ono sa vodom, ispričajte ono sa vodom u Japanu. A dobro, to kad smo pričali sada o muzikoterapiji, koliko ona deluje na ljudsko biće, u Japanu su analizirali molekule vode ispod mikroskopa i prethodno su je izlagali nekom teškom, groznom muzikom, gde su se kristali, atomi vode pretvarali u neke mračne i veoma ružne oblike. A onda kada su puštali klasičnu muziku i molili se nad tom vodom, ti kristali su počeli da dobijaju neke predivne oblike i one strukture, ne znam, nekih dijamanata ili tako nešto. Tako da smo napravili onda poređenje, ako smo mi od 70% vode sačinjeni, kako li tek muzika onda deluje na nas? Tako je. Evo, uskoro će biti uključenje gledalaca i prethodno, samo da vas pitam, i EPP, ali da vas pitam, kad smo već govorili o toj inferiornosti, vi ste imali jedan mnogo lep esej sa mnogo lepim naslovom, Siguran sam da sam nesiguran. Zašto imate tako mišljenje? To je jedna metafora uopšte o ljudskom biću, ali tako? To je Istočnik naš objavio, ajde sad malo da kažemo i o Istočniku, dobar časopis, evo naš Milutin Petrović koji vodi taj časopis već mnogo godina uspešno, dobio je i sad neke pare da možda se nastavi. Hvala Bogu da su shvatili, to je zaista dobro, nešto sam ja uredništvo, nego izlaze dobri članci, uglavnom iz duhovne sfere, ali i naučne sfere, nauka, religija, ima dobri stvari. Tad sam to namenio Istočniku, siguran sam da sam nesiguran. Pa tako je to sa čovekom. Tad sam to shvatio, dosta davno sam to shvatio. Siguran sam jedino da sam nesiguran, jer sam smrtno biće, jer najveći naučnik zna da može da se koriguje naučno otkriće, kao što je korigovan Kopernik, a nije odbačen, kao što je korigovan Newton Einsteinom, pa nije odbačen, to je važno reći, kao što se Einstein korigovao donekle, taj čuveni sukob Bora, Nilsa Bora i Einsteina, skoro do kraja života jednog i drugog nije bio rešen. Nils Bohr je bio protiv te teorije relativiteta, imao je argumente, danski veliki naučnik, Nobelovac, umetnik takođe, stvara velika umetnička dela, pa nije siguran kako će da izađe iz njega to što treba da kaže. Dostojevski govori, ja mucam kada pišem. A pisao je jedan uvek u groznici, neko je trebalo i završiti roman. Možete misliti i to, da je unapred dobijao novac, a trebalo je završiti na vreme, izdavač traži da se završi to što je obećao da će da da. Sve je to nesigurnost velika i veliki naučnici, veliki umetnici, veliki filozofi znali su da su nesigurni. Jer je čovek slabo biće, opet ono isto. To je sad paradoks, to nije tako lako reći. To ste lepo pitali malo pre, kako sad slabo biće, a Božije biće, a jak je, a treba da bude jak, a hoće da bude jak. Jak sa Bogom, ne možeš drugčije. Kako ćeš bez Boga biti jak? Ko je od velikih ljudi tako mogao da bude? Niče. Pa Niče traži Boga neprekidno za Boga i završava s Antihristom. Ovi naši pravoslavci umeju da kažu, malte ne tako mu treba. Kad je odbacio Boga, onda završava u ludilu, a dobio sifilis, ko zna kada i gde, završava u ludilu jer je tako negirao Boga. Ta nije, negirao je, vraćam se na to, onog Boga koga je prikazivala, nažalost, crkva, onaj rđaviji deo institucionalne crkve, prikazivao Boga da se uplašio. Ljudi se plaše Boga, onda ga i ne treba. Onda mi i ne treba Bog takav koji stalno kažnjava, koji je gnevan Bog,
gnevan Jahve, a to pogotovo u Starom Zavetu. Evo da pružimo šansu i gledaocima, prethodno EPP. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Poštovanje u studiju, hteo sam da postavim jedno pitanje. Da li je Bog u nama u stvari razum? I da li je ta ravnoteža o kojoj vi pričate u stvari ona ravnoteža između naših životinskih nagona i životinje u nama, koja je ono iskonska od početka, i u stvari tog razuma sa kojim se čovek stalno bori što ne može da uskladi te dve vrste? Da li je možda i to neki razlog što, da kažem, ljudi se gube, pa radi te ravnoteže ne mogu da nađu sebe i dosta, recimo, tako i mentalnih bolesti i svega, jer u stvari ta ravnoteža je uzrok svemu tome. Hvala lepo. Dobro, to je lepo. Naravno, razum nije dovoljan. Svi jezici sveta razlikuju razum i um. Dok smo samo razumna bića, mi smo vezani za čula, a ta čula kažu ono što vidiš, čuješ, opipaš, to je stvarno. Prema tome, razum, idem tako daleko da kažem da je on ateistički, on u nama rađa sumnju, koja može biti plodna ili neplodna, to je sad opet ona sa sumnjom, razum nije dovoljan. Moramo, i razum treba steći, naravno, nema ni razuma vrlo često, ali kad stekneš razum, shvatiš tek onda da je to nedovoljno. I navodim često Karla Jaspersa, koji je bio uman čovjek, jedan od velikih filozofa 20. veka, kada i sa umom dođeš do neke granice, govori o skoku u egzistenciju, velika stvar. Nije rekao skoku Boga, nije rekao skoku, ali to je u skoku nepoznato. To skoku u egzistenciju je početak vere. E, to je sad ono. A što se tiče životinskog u nama, i to mi je pomogao vladika Atanasije Jeftić u tom govoru, divnom jednom propovedi iz 1988. godine, kad je rekao da je otaca Justina Popovića čuo, naše telo ima celu prirodu u sebi. Prema tome, minerali su Božiji. Malo smo se lepo govorili o vodi. Minerali su Božiji, biljka je Božija. Sve u nama, sve životinje su u nama prisutne, svi minerali, sve biljke su u nama prisutne i to ocu Justinu Popoviću ne samo da je, nije smetalo šta sad to treba, da bude dokaz evolucije, da smo potekli od biljke ili od alge ili korala, vode. Mikrokozma. Mikrokozma. Ali mikrokozam je deo makrokozma i to je ta veza kozmosa jednog s drugim. Znači, sve je u nama prisutno, borba u nama, to ste lepo i vi naglasili, neprekidna borba traje, pa to i Njegoš kaže. Neprekidna borba, ali pustite razum, nedovoljan razum, rekao sam vam. Razum je pozitivistički, ali treba steći i razum, prvo razum. Mi smo dogmatska bića, ne u smislu hrišćanski dogmi, skeptička bića i kritička bića. Gde nam je kritika, ne kriticizam, nego kritičko mišljenje koje je jedino objektivno. Gde ćeš biti objektivan, treba mnogo raditi na sebi. Hvala. Evo još jedan gledalac za kraj. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Pozdravljam vas, Tanka iz Beograda. Htjela bi jedno pitanje za profesora vezano za samovolju o kojoj ste malo pregovorili. Da li je to na neki način, da li se može tretirati, da li profesor smatra da je to možda i nasledno, ako se za roditelja malte ne prenese na dete? Znači, kako se može obuzdati dete koje je, na primjer, predškolskog uzrasta u toj samovolji? U smislu ovog načina života, kako bračni drugovi žive, kako mogu, znači, u tom vremenu koje posvećuju detetu, da pokušaju da tu njegovu samovolju suzbiju na neki način. Hvala. Ne može biti nasledna samovolja. Postoji težnja ka razvijanju volje. To smo već rekli. Volja se razvija kao i osjećanje i mišljenje. Ako su roditelji samovoljni, to smo malo i dodirnuli, pogotovo da se ne slažu, Bog zna kako. Dete vidi rđavu volju koja je samovolja, dakle ne svoje volja koja bi bila pozitivna, nego samovolja, vidi to, postoji samo samovoljno. Pa jedino
ispravljanje i ispravljanje sebe. Nikad nije kasno da roditelji ispravljaju sebe da bi detetu pružili mogućnost takođe korekcije. Nije nasledno, ostajem pri tome. Ne može samovolja biti nasledna. Nasledno je, jeste nešto egoistično nasledno, a čovjek jeste to egoistično, ali ono je i altruistično bić. Ima potrebu i za prirodnim žrtvovanjem. Pa eto, sa negovanjem više dece, što je teško, a onda sa druženjem sa drugom decom, ali prvo primer, roditelji sami moraju dati primer sebe. Ne smiju biti oni samovoljni. Po mogućnosti jedna volja muža i žene, to nije lako, danas pogotovo, ali da usklade bar toliko da na dete deluju jedinstveno. Tad neće imati samo volju nego svoju volju. Evo, mi smo došli do samog kraja, a ja bih vas ipak pitao za kraj jedno pomalo intimno pitanje, pošto govorimo o toj samopoznaji. Šta je za vas bila najveća prepreka u vašem procesu samopoznanja? Šta vam je stvaralo najviše nekih nevolja? Pa, verovatno roditelji. Otac, koji je bio strog. To danas drugačije gledam. Ali onda, pa bunio sam se, ja jako sam protiv oca. Nije bilo mogućnosti baš nekog izlaska ranog iz kuće, što sam ja želeo jako. Strog bio, ali bio nekako pravično strog. Uvek je to tražio, ima da to što si sad naumio ili što su ti dali kao zadatak u školi, a pre škole je davao i on zadatke, to ima da uradiš, pa onda igra. Tako da uvek prvo da završim zadatak, pa da igram fudbal koji sam najviše voleo i čekaju tamo na ulici, čekaju, nema me, a ovo nisam završio. Nisam dobro završio, otac pocepa svesku. I uvek ima neka rezervna. Piši do kraja dobro, nemoj žuriti. Žurba velika, to je meni izazivalo revolt veliki. Majka bila mekana, malo romantična, malo razbarušena, tako. Volela pesme i ona. Od nje sam i dobio Bogdana Popovića antologiju. Od nje je to ostalo. Tako da je to bilo ipak nesklad malo to. Otac pedantan, tačan u minutu, kod je u Švajcarskoj bio. Tako da moja pedantnost i tačnost, ja sam se u Švajcarskoj dobro osjećao. Bilo dosadno, ali ta tačnost njihova od oca potekla moga. A gde je on to? Verovatno svoga oca. Mora biti tako. U patrijarhatu je tako bilo. Nisam zapamtio dedu, ali to je bilo tako. Hvala vam najlepše na gostovanju, poštovani gledalci. Hvala i vama što ste bili sa nama. Pogledajte reprizu u utorak u 13 časova. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.